Mare, mislim da bi ljudski mogu da se pizda ovako non-stop. Samo nešto. Šta da snimaš? Nema više na Facebook. Jebim ti Facebook. Nema Facebook. Snimi meni bar. Snima bre mali. Znam. Snima li što budu. Welcome to Atlanta. Lepi nam pesma. Svuda žurka pored velikog bazena, olimpijski bazen. Dobro, dosta. Više nemaš Facebook, da se ne možeš da staviš. Ajde, sliki meni mali. Arne, samo da ne obreću to. Let's take it in the mountains.